I ćao ljudi, dobrodošli u Primus Games, ja sam Miloš i danas ljudi igramo jednu novu igricu na mom kanalu. Ovo će vjerovatno biti kao serijal te igrice. Danas igramo Plants vs Zombies 1, a možda ću nekada igrati dvojku, ne vjerujem. Ali dobro, ok, idemo ovdje da namestimo age. I šta treba ovdje uopšte da se namesti? Plus 30. Ja imam 13 godina. Ok, idemo ok. I ulazimo u cijelu igricu, evo kao logično PopCap uvek je tu. Igram na telefonu, to ste mogli da prepoznate. Ok. Samo da vidim ja nešto. Ok, ništa. Nema veze. Evo sad ćemo da krenemo. Samo da se igrica učita i krećemo u avanturu. Ovu igricu sam već igrao na kompu. Prešao sam je celu, ali na telefonu nikad nisam igrao. Evo, znači se kako. Miloš. Stavit ću u bratu ime. Miloš Marko. Milmar. Milmar. Ok, znači vidite, tu je neki kao dekica pored. Idemo play adventure. Ok, krećemo. PopCap Games Presents. Ok, Plants vs Zombies, dobro, to je standardno. Jedva čekam da započnem ovu igricu. Pišite mi dole u komentarima, nadam se da će dosta ljudi odgledati ovaj video. Barem 10. Pa nek mi napišu u komentarima koji vam je najomiljeniji deo ovdje. Da li je ova samo trava, kao, ili je ono mrak, ili mrak i magla, ili ona voda, ili mrak, voda i magla, kako god. Ili na krovu, ono. Meni iskreno i na krovu dobro. Evo sad ćemo da postavljamo ove pea shootere. Hajde bre, vi zombiji, krenite više. Mada ne znam da li ću snimati Plants vs Zombies 2, vidjet ću. Možda budem snimio, ali samo koji klip, pošto treba dosta toga da igram. Klipovi će možda biti predugački. 40-50 minuta sigurno. Želim da što pre završavam ovo. Ok. Razvaljuj bre pišuteri. Ok, dobili smo sunflowera. Ok ljudi, evo nastavljamo. Evo, tu možete pogledati za sunflowera šta piše. Idemo na sljedeći level. Tu je Marko, sa mnom on igra na njegovom telefonu, nešto drugo. Ok, sada smo dobili još ove dvije trake kao. Ovdje nam piše da traži sunflowera. Dobro. Gasi video, dobit ću copyright. Pa znam, ali mogu zbog muzike. Mislim, ne, ništa u sve. Ok, postavljamo još ova 3 sunflowera. Što ti nešto ne igraš i što ne kažeš nešto u videu. Ok, imamo pea shootera, samo čekamo da dođu zombi. Ok, postavljamo tu pea shootera jednog. I ovdje još jednog. Ništa, back to game. Ok, još jedan pea shooter za gornju, za prvu traku gore. Traka, ne znam kako da nazove. Raid, to tako. Ovo je sad vjerovatno vama dosadno, ovo kako igram, samo početak, nema ništa zanimljivo, nema nikakvih zombija boljih, ono, da odmah moram da bacam svugdje biljke. To je isto glupo, ali dobro.
Nisam htio da stavljam ovaj video facecam, neću ni u naredne. Zašto mi džabe? Bolje mi je ovako, samo mi čujete. Ok, ja moram da smanjim ovu muziku. Tako. Ja gledam gdje se smanjiva. Muzika nema nigdje. Evo, našao sam. Final Wave. Ne, dolar su da mi znašli coinci, nisam ni video. To je sad izgleda, izašlo kad nam je ovo pisalo. Ok. Postavljamo još jednog pišutera gore. Iako mislim da nam neće trebati. Da, neće nam trebati. Ali ne veze. Ok, dobili smo... ja mislim da je ovo Cherry Bomb. Da se tako zove. Tu naravno isto možete pročitati nešto za njega. 150 sunca traži. Ćemo sada dobiti još dvije kao ova dva reda. Ne. Ok. Idemo Sunflower. Ovo je level 1 od 3. Evo piše vam dole u donjem desnom uglu. Ok, već su zombiji krenuli. A ja... Evo ti, pišuter. Pa sad ti zajebavaj sa njim. Ok, Sunflower, treći. To nam je dosta Sunflowera, ne treba nam više. Ko zna, ja možda celu igricu i danas već pređem, onda neću. Sad evo koliko je. 5.39. Nema šanse da je pređem za danas. Do sutra možda da. Evo ljudi, sad za 3 dana je škola, danas je trenutno petak. 31. septembar. August. Da, izvinjavam se što nisam snimao na moru. Znači, ljudi, bukvalno nećete vjerovati, 3 dana sam se samo kupao, ostala 3 mi uopšte nije bilo dobro, znači muka mi je bilo i sve. Ta prva 3 dana kupao sam se, ali mrzelo me iskreno da snimam pod vodom, samo sam vam pokazao kad sam dolazio tamo, dobro, ne veze. Nije ovo baš kao Plants vs Zombies 2 da ovo samo prstom odmah pomerim, nego moram da kliknem na sunce pa onda tek. To je to. Ja mislim da sad ovaj level kad pređemo da ćemo dobiti još ove dodatne 2 trake. Mislim da nikad nije ovako davalo samo u jednu gornju, nego odmah oba dve. Ok, idemo pea shooter. Ok. Huge wave of zombies in approaching. On se tako čita. Vidite sad vam deda sigurno nešto čangrlja. Da li možemo ovu bombu da aktiviramo? Ne bih rekao baš. Aj daj nam. Ne možemo. Ok, dobili smo val nuta. To je super. Mislim da se tako zove da. Evo opet tu pročitajte ako vas nešto zanima. Onda svi ste vi igrali već Plants vs Zombies i 1 i 2, verovatno ste. Verovatno ste dvojku igrali sigurno. Ko još nije. Ali meni se nešto snima. Pa eto. Krecat ćemo raditi serija, tako da obavezno će izaći ostali klipovi. To vam garantujem, evo. Da ne znam kako ću sad moći da snimam. Evo, kreće škola, moraju ocene. Najbitnije je da ocene da vam budu najbolje na početku. Poslije može da bude kako hoće, jer se to posle ocene gledaju od pozadi kakve su bile pre. Na početku. Znači, evo, to vam savjet. Mali, znači uvijek ocene
Mislim, naravno, vi popravljate posle. Ako te ocene pokvarite, vi onda popravljate, ali trudite se da vam ocene budu najbolje na početku. Izvinite ljudi, malo kašljem. Koliko snimam već 10 minuta. Čekamo da dođe neki zombi. Imamo 225 ovih sunca, možemo 2 pišutera da stavimo. Evo jedan tu. Evo, stavit ću odmah jednog ovdje. Evo još 50 sunca. Tamo imamo za još dvojicu, tamo da popunimo. Da li čeri, vidite, ovo je glupo što se baš ne vidi ovdje. Ali dobro, već znate koliko ćemo da postavimo, vidi se ovdje. A i za sad neću da stavljam. Či morate mi priznati da ova igrica baš i nije toliko laka. Mislim, za sada nije uopšte. Ali poslije će biti, ali najteža igrica, sve se zombi, teži je to deo, pogotovo najteži mi je deo onaj zadnji, ono Modern Day, kao zadnji svijet, ali vjerojatno ću igrati, Plants vs. Zombies 2, ne znam tačno, ali vidjet ću, ali Plants vs. Zombies 1 ću završiti. Ok, izvinjavam se ljudi što sam se čutao, fokusirao sam se da ubijem sve ove ludake ovdje. Ali ne znam o čemu da pričam kad... nešto mi je malo muka. Možda da sam gladan. Ok. Opet ovo kao... Ne, znate šta ćemo sad skopljamo za čerija ovog. Bam, crkni bre, ovdje je 5 zombija. I dobili smo lopatu. Ok. Znači, tu pričati šavel. Stopirao sam video jer ne želim gledati ovu reklamu da džabe gubimo vreme, snimamo gameplay, ne snimamo reklame. Ali jel vi mrzite to kad vam reklame te iskaču? Ja to mrzim. Tu imamo, evo ga ovaj ludi Dave. Neću ništa to da čitam. Ok, ovaj level obožavam. Ok, kotrlja se valnut. Bam, yes. Ok. Ajde, ve zombi, idite malo brže. Ne znam šta se desi ako prođu ovu crvenu liniju, ja mislim da ne možemo da izgubimo. Ali opet ne želim da rizikujem. Približavaju se. Sad bi mi ovdje trebao onaj crveni. Ok.
Tako je pogodio na vodaka. Daj, bre. Ok. Evo sad će opet ova kao invazija. Zašto ga nije pogodio? Nešto ovdje šušlja. Možda je moj brat vjerovatno. Evo ovdje. Tako je odošli četvorica. Tako je bre. Krši, ubijaj. To. Idemo sad na final wave. Ok. To. Još malo će da dođu jedni sa kantama na glavi. Te isto mrzim. Ovog zvizna pogodi onog. Može tako. Ali neće proći nijedan. Dajem samo još jednog. Tako je, dobili smo Potato Mina. On košta 25, to već znate. Ok, to neću da čitam, ništa, idemo dalje. Mrzim reklame. Ok, sada smo tu dobili neke nove lude zombije. Šta je ovo? Ovo neke vide, da pogledamo. To mi iskreno ne treba. Level 1 od 6. Da li je moguće da je ovo 6. level? Napredujemo dosta. Još nema ni 40 minuta, ne znam koliko. Sve što znam jeste, ako mi želimo da pređemo ovu igricu, treba nam baš dosta. Pogotovo Plants vs Zombies 2, koliko tu tek treba. Ok, sam konver još jedan. Sad da popunimo ove gore pišutere, moramo da stavimo nova 3 mjesta. Eto ga tu. Potato Minu, da li da ga stavim? Neću još. Bam. Tako. Da će da eksplodira. Ne znam. Puknimo. Neće izaći. Kasno sam ga postavio. Izašao je to, bre, Potato Mina. Piše Shadow kad ubije zombije. To čak nisam ni znao. Ne, to da. Nema veze. Ok, joj, nego ne gleda. Tako. Ti ćeš meni da zezaš. Tako, ubijajte ga. Ovo ima, boga mi, više, pošto znam da za obične zombije 5 udaraca treba da mu spadne ruka i 5 udaraca da mu otpadne glava, a ovom treba više od 5 udaraca. A nema veze, ništa im to ne vredi. Kad ću sada ih ubijem ovdje. Ovdje je dovoljno problematično. No dobro, nije baš neki veliki problem. Ovdje nam je gore još uvijek
jedan pišute, sad su dva. Skupljamo sad za cherry bomb. Dajte, ajde. Ajde još jedno na sunce. Bam, evo. Tu razgledali smo sve. Dobili smo Ice Fish Shooter i on košta 175. Okej. Evo tu pročitajte. Mrzim prokate reklame, neću da ih gledam. Beži brecam. Ok, sada smo dobili ovog Ice Fish Shootera, sad ćemo njega da isprobamo. Ok, ovo nam je 7. level. Fish Shooter. Ajde daj nam još jedno sunce. Još jedan sunflower. Da, imao sam u planu da posle Plants vs Zombies 1, ne znam da li ću snimati Plants vs Zombies 2, ponavljam još jednom. Imao sam u planu da snimam Angry Birds. Sam, ne znam koji, sad prolazi traktor trenutno putom. Pa se čuje. Žinite, malo sam se prehladio, pijem čaje dosta. Ok, nisam mi primetio, sad imamo dve ove zastave. Da se rušimo koliko nam traje video, već 22 minute. Ok, snimat ćemo možda negdje do 40. I da, ljudi, ne znam kada će izaći klipovi na Sony 4. Ljudi, moram da izbrišem virus, moram da odnesem, izbrisao sam pišutra, koji sam majmun. Moram da odnesem kompjuter da mi neko obriše virus, ali ima neko u Mijanici. Nije baš kod Mijanice, ne znam kako da vam objasnim, kod Paštrića tamo blizu. Ima jedan čovjek, pa ću kod njega odneti. Mislim, ovako će meni biti da ja snimim klipe. To je meni najprostije, to sam i već radio, ne bakujem mi uopšte. Nego mi je problem da izeditujem, da stavim facecam, jer hoću da se vidim ja. Inače snimat ću facecam preko telefona. Tako da možda bude loše, možda ne. Ok. Breštak. Breštak kašljem više. Gdje se stvori dvoga. Ne, kako je ovo radio? Ludak. Gotov si. Ok. Prva zastava. Tu nam je, ovdje nam je kritično. Ovdje. A da, joj, imamo još jednu zastavu. Opet sam zaboravio. Samo još ovdje da postavimo. Tako je, sad skupljamo samo za cherry bomb, za ovu drugu zastavu kad stigne. O ne. Znao sam, pa. Čekaj, snimam klip još.
Snimam koji ovdje. Još fantasne. Daj meni. A što? Daj, hoću ja. Dobro. Je i snimaš? Snimam već 25 minuta. 25 minuta. Mogu ja jednu pazu? Može. Evo ljudi, sad ćemo da ubacimo ovog jednog što gledi. Evo stigo je Marko tu. On će sljedeći... Zatvori. On će sljedeći da odigra. Ja, daj, ustani. A gdje ću ja da sedim? Sedim A pola. Na pola. svuda. Zašto? Hoćeš ti da igraš sljedeću? Da. Dobro. Kemo, jeli smo da stopiramo, ušla nam baba. Ok, A koliko dobiješ po suncu? 25. U Planeta sezon 22 dobijam po 50. Ali što ga sam ih postavio, majko, ali sam bogat sa biljkama. Mogu da radim u cvećari. Čuti bre, snimam klip. Ti Viktor više. Baba napojed na majku. Pada mi u klip. Ne! Zašto sam ga tu? Ja ću. Ali šta ti vredi njega? On mora da se... Ok, to je bukvalno pobjeda. Dobro, daj. Čekaj da vidim. Daj mi. Pa da ne ugasiš. Ok, ljudi. Ovo je, dobili smo to. Ustani. Udžbenici na klik od vas. Ok, Aj, pustio sam. zatvori vrata. Opustio si, dobro. Evo, sad smo imali opciju da napravimo kao tim. Postavljaj prvo te suncokrete ovako u red jedan. Ne. U ovako red, pa onda ostale biti. Sedi. Samo pazi da ne zatiš. Ide ga tamo, onaj kružić naranđasti. Tu samo, tako. Gdje ćeš? Tu sam. Gdje sad? Tu. Idemo dolaziš ovdje. Ne znam ni šta je to. Mami. Treba mi. Treba ti postavlja odmah dole, ali ovdje stavlja pišutera. Mislim da ti ga ne bi ubio. Da ga stavljaš tu dalje. Ok. Sad trenutno Marko igra. Ok, postavljaju taj. Tako. Sad kad taj klip završimo, idemo da idemo. Non stop ulazi, zato ja ljudi moji non stop stopiram ovaj video. To sam njega. Stop, da sam stopirao. Ovo vam je video. Davno sam ga razbio. Imaš li facecam? Nemam facecam. Nemam, inače bi ti stajao tamo u oruču. Eto ti go! Vi šta si ovdje radio? Nemaš šta. Imaš li ono? Moraš da požuriš. Stavi najobičnijeg. I treba mi štit. Ne treba ti. Hleb. Stavi sad još jednog. Tu kad budeš sad dobio. Nemam ja stavim. Ti znaš. A gore stavio dva leda, enega s kantom gore, onaj leda. Čum stavim ja stit. Nemoj stavi još jednog onog što kuca. I stavi ono što jede, onaj čomper. Može njega, a? Dobro. Stavi njega. Tako tu. Na prvi taj. Pusti. A? Pusti mi kus. Kusur.
Znaš di igraš se dobro. Oni ga gore gledaju, usporavaju, a on samo jedan grizi pojede tog zombija, on to spasa. Možeš samo da klikneš na njega i klikneš samo prstom gdje ćeš na koju ćeš tu da staviš. To što snimamo klip, i nisam stopirao, tako da se čuje sve. Onda idi se. Već se izađe. I zombi okapali X. Što sam dobio? Apokalipsa. Čuvaj sad za onu trešnju. Kad oni dođu. Ali ne odmah, nemoj paziti da je ne ispucaš. Znači, kad je puno bude tu bilo. Sad će oni da krenu svi. Kad je puno bude bilo, ne još. I stavi je, znači staviš je ovdje. Stavi tu negdje na sredinu. Tu. Možda samo pogriješiti. Gdje sam iskršio? Treba minus 2 sunca preko. Zašto? Treba mi. Prešao si? Tu ti kraj levela. Ajde, daj mi. Ok, ček sad da vidim sad nešto. Ok, dobio je ovog pišutra što puca 2 put. Double pišutra kao zove. Repeater. Klikam tu. War has broken. Ne možemo još. Daj su mi papuče. Nemam pojma da si ostavi. Ok, igramo sada. Nađi mi papuče. Pa nije uzela Marija. Koje je papuče nosio? Zeleno. Koje je zeleno? One srbine? Ne. Pa ne znam. Ok. Odigram još ovaj jedan level. Mislim da će to biti to. Ne bre. 32 minut. Ok, zombiji su već krenuli i opet imamo 2 zastave da uništimo. To jest apokalipsa da pobedimo. Ovi mutavi zombiji. Nikad nisam došao do ovdje zombijima ovim na telefonu. Znači, uvijek sam samo malo igrao na početku pravila. Ok, da iskršim ovdje. Još jedan sunflower. 33 minuta već. Ok. Sad ne mogu tačno da vidim koji je trenutno level, ali mislim da je jedan od 9, ako se ne varam. Bam. Tako. Ok. Sad da vidimo šta ti zombiji rade. Znači sad ću ja odmah već samo da izeditujem da malo nešto poboljšam. I odmah ću to da izbacim na YouTube. Sad ne znam koliko će znači trebati vremena. Treba će možda sat vremena. Ok, vraćamo se u igru. Opet sam morao da stopiram klip. Baba bre ulazi non stop. Nešto me malo boli grlo. Ne znam kada stavim ovog repeatera. Sad će da dođe sigurno da mi pita kako ćeš jaje da ti ispečem. Sad ćete da vidite. To neću da stopiram. Tu ubio sam ga, yes.
čujete babu u pozadini kako pita brata šta će. Ok, repeater da vidimo. Bre. Dosta košta, da je barem 170 ili 100. Ok, ostavit ću još jednog pišutera najobičnijeg. I već nam ne mogu ništa, tako da... Ok. Ok, evo je apokalipsa. Koliko snimam već? 36 minuta. Pa da, izgleda da će biti tačno 40. Molim. Evo sekund, sad ću da završim samo level. Idem ovaj klip završim. Idem da gledam film neki. Gdje sam ga postavio? Njom, čomper. Tako je. Ok, ne viram onaj kantoman gore. Koje je za ovo? Znači, 3-5 pucnja imaju gore. Imam još jedan čomper će to da pojede. I sad ću ja s jednim čerijem da rastorim pola njihove armije. Ludaka. Ok, imamo čerija. Ok. Bam, imamo 300 ovih. Evo možemo još jednog repeatera, mislim da nema potrebe. Evo, šta ću, imamo 400. Eto, ne treba. Idemo zadnji wave. 38 minuta već snima. Ok, sad ću ja ovog da postavim. Bam, odlično. Dobre. I pobedili smo i dobili smo pismo. Yes. Šta je to? So, we are about to launch an all-out attack on your house. Sincerely, the zombies. Udžbenici na klik od vas. Ok, ovaj level još da razvalimo i to će biti to. Ovaj level ćemo vrlo brzo da završimo. Samo repeateri, bre. Jest, izgleda samo repeateri. Ali ima i valnu tamo. Dobro, okej. Neću ništa. I uključio sam snimanje da znaš. Okej. Čuli ste babu. Nemojte zamerite. Okej.
To je za babu, izvinjavam se zbog babe. Nije nam baš normalno. Nećeš mi jesti njega. Mamice, ti ja tvoj. Tako, bre. Ovo ću da. Bam, bre, čeri. Tako, bre, crkta. Ok, pripremite se. Evo, prva zastava, sad će da budu pokojni. Ovdje je jedno. Odoše i ovi ovdje. No, nema ništa. Ovo gojde ne moram. Tako, dječje, bre. Gdje ćeš? Tako, bre. Evo po 3 vitamina, iako ne trebaju. Oduševi kantomani. Tako je, nemaju ovi šanse, tako da ovo možemo da zagarantujemo našu pobedu. Mislim, znam da ćemo pobediti. Ja volim ovako da popunjamo sva mjesta da mi svi budu isti. Se razmijem, vidite ovako da budu svi, da ih ima puno. Evo, tako. Oko. Evo, gledajte ovo. Da. Ok, ljudi. Pobedili smo i ladno smo ušli u mračni deo i dobili smo paf šruma. Tako je. Ušli smo. Skloni se reklama. Ušli smo u mračni deo. Ok, to je lud. Deo, točno. Premotam da ne slušate. I evo je ova bakica. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali. Znači, svaki ostali klipovi će isto biti ovako dugi. Ako vam se klip svidio, naravno obavezno ga lajkujte i pretplatite se na moj kanal. Pozdrav!